Šta je ovo preko škole? Ne, ne. Nego? Nešto pa ne. Dobro večer, draga publiko. Želimo da najavimo predsednika Dečje cerebralne paralize Milutina Stojanovića, ko će vam reći nešto više o današnjem danu. Izvolite. Dame i gospodo, deco, članovi udruženja, želim vam svima dobro večer. Drago mi je što vas vidimo u ovolikom broju. Dobeležen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ja ću samo kratko reći nešto o ovom danu i o našem udruženju. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 1992. godine. I sve za ciljem da unapredi omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava, ravnopravno učešće u društvu. Društvo za cerebralnu i dečju paralizu želi da svakodnevnim javnim ukazivanjem položaja osoba sa invaliditetom i upornim insistiranjem na poboljšanju i ostvarivanju njihovih prava. Može doći do cilja da ova društvena grupa postane punopravni član društva čije će se prava uvažavati i poštovati. Uprkos teškoćama sa kojima se naše udruženje suočava, napravljen je značajan pomak u poboljšanju uslova života osoba sa invaliditetom. Tako da je niznim akcija sprovedenih od strane naše društva, udruženja, upravo postao klub 8, gde se naši članovi redovno dolaze, druže i govore o svojim problemima. Želimo da napomenemo da u našem gradu do sada nije postojalo ovako mesto i apelujemo na opštinsku vlast i sve ljude dobre volje da pruže ono što radimo, da se sve zarad dobrobit naših članova. Želim da se zahvalim svim ljudima koji su nam pomogli, prepoznali ovo što radimo. I ovom prilikom, na ovaj dan, želim da uručim svima zahvalnice koji su nam pomogli. Tako će se zahvaljujem deci i osnovnim i srednjim školama i ansamblu Srce, koji će svojim prigodnim obeležjem obeležiti ovaj dan. Na kraju programa, deca i naši članovi dobit će svoje paketiće. Zahvaljujem se još jednom svima što ste došli i želim vam pomoći. Gospodinu Vladi Zečeviću. Thank you.
Manivoje Žavić iz Sara. Muzej Toplica. Nameštaj Dunja. Zahvalio bih se svim darodavcima, svim sponzorima, svim ljudima dobre volje. Ujedno želim da im čestitam današnji dan, to je 3. decembar, dan invalida i dan obolele dece sa cerebralnom paralizom. Želim da ovo udruženje što više uspe, da ima što manje članova, a što više simpatizera i zdravih članova, a ne decu obolelih. Tražim od svih privrednih organizacija, svih javnih preduzeća i celog grada da uskočimo u pomoć ovom udruženju, da sagledamo i da ne dozvolimo diskriminaciju dece obolele od dečije paralize, cerebralne paralize. Želim im puno ozdravljenja. Još jednom ponavljam, želim da što više bude članova, a što manje članova obolele dece. U ovo ime im čestitam i u ime uzet ću sebi za pravo svih sponzora, ne dozvolimo još jednom diskriminaciju, pomognimo ih da koriste sunce kao što svi mi koristimo, da budu ravnopravni u deljenju života i uspeha u svojoj budućnosti. Hvala. Željama. Nadam se da će tako biti, da će biti udruženje za primjer. Hvala. Hvala. Povodom 3. decembra, odnosno dana invaliditeta,
Radio Srce je prikupio učesnike osnovnih i srednjih škola naše opštine da pokažu svoje mogućnosti i kvalitete. Na našu scenu će nastupati stand-up komičari, glumci, pevači, svirači. Želimo da ih podržite jer je ovo prvi put da neko nastupa na sceni i to je njima veoma potrebno. Takođe mi radimo po programu da naše malo njima znači mnogo. Želim da se zahvalim publici što su došli u tolikom broju da podrže naše mališane i veličaju ovaj koncert. Takođe želim da se zahvalim učesnicima ovog koncerta i da ih podržimo. Čekali su određeno vreme ovaj koncert i dočekali. Takođe je veoma bitna podrška svih koji su za to u mogućnosti, a i neki su čak prvi put stali na sceni, svaki aplauz im je jako bitan. Da se zahvalim usput i sponzorima, izdavačke kuće Laguna, Kreativni centar Beograd, Čelica Čačak, Zavod za udžbenike Beograd, Prometej Novi Sad, Lokalna samouprava. Hvala na pažnji. Uživajte. Na našu scenu će prvo nastupiti Natalija Radović sa pesmom Leptiriću Šariću. Nataša. Leptiriću Šariću, dođi meni, amo, evo imam lepu ružu, pomiriši samo. Šta mi možeš, šta mi smeš, nek mi nosić po crveni, to je sve. A sada nastupa Ema Popović. Izvoli Ema. Ja.
Sada nastupa Isidora Stojanović. Izvoli Isidora. Inače ima pet. Inače ima pet. Ima priče noći. To će doći i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona viči, a iz misli čuma se vrlo često. Imena i prezima i sve resto. I počne da mi peva neke pesme, sasvim tiho, ječe ti jače ne sme. Sve tako dok ne zaspi, dok ne zaspi ona sama, a ja tiho, sasvim tiho. Sada na scenu nastupaju sa skečom Gordon i Tamara. Izvolite. Mislim, Ljubavi, da mi je ovako Dubaj pravi izbor. Bila je Monika sa posla. Kaže da su tamo žene prikrivenog lica. Da, i? Ne bi se osjećala prijatno tamo. Dominikanska republika, šta već to? Deci, malo je prostitucija. Andrija, zar ti nemaš nikakav stav o tome? Ja, izvini, stvarno nisam razmišljao o tome. Znači, Gvatemala. Kriminal i nasilje nad ženama. Tunis. Terorizam. Kolumbija. Droga. Honduras. Malarija. Ja ne znam stvarno gde ja te vodim, tvoje nije ostala samo Panama. U Panamu da idem, u Panamu, da mi svaki dan pada kiša u Panamu. Pa gde hoću da te vodim, u Severnu Koreju da pravim od tenkova svaki dan? Ajde, Andrija, molim te, šta? Pa nema više sunce, ostale samo buljarice, ne nije. Sada na našu scenu nastupa Natalija Radosavljević, literalni Rado Toplica, 9. oktobar. Izvoli, Natalija. Prokuplje po meri dece. Prokuplje naš grad po našoj volji, blistav, lepršav, sa puno čari, da niko na svetu nema grad bolji i niko da ne sme ništa da kvari. Tereni, staze, Toplica, reka, Hisar, borovnjak i sportska hala, sva ta lepota decu čeka i svim skupa kažemo hvala. Na svetu možda ima i grad bolji, a moj grad je kao najlepša vila i sve što imamo po našoj je volji, moj grad je najlepši o kome sam snimala. Ponosno moj grad nad Toplicom stoji, stvoriše njega ljudi i sveci. Najljepši grade, ti si samo moj, ti postojiš da ostvariš večiti san svoj. Sada na scenu nastupaju Mihajlo Milenković, Milena Kostić, Vladimir Mirković sa izvođenjem pesme Bajaga tišina. Oči su ti sklopljene, a sve su ti umor.
Emma Popović. Izvoli, Emma. Sećaš li se okrilja majčinog krila
i gde je ona najlepši cvet na zemlji. Znaš li, modne oranice i voćnjake, okupane vodom nemirne reke. Pamtiš li, zaboravljena stada goveda i majčine ogrubele ruke meke. Postoji mesto pod dnom Kopaonika, gde žubori i miriše čitav svet. Znaš li, da tu jedna reka izvire i počinje svoj beskonačni let. I da znaš, tu izvire Topisa, najlepša reka sa stotinu lica. I da znaš, tu je najnežnije krilo, tu je zavičaj, dom i sretno na dvoru. Sada na scenu nastupaju Milena Kostić, Mihajlo Milenković i Vladimir Mirković sa scenom, sa pesmom Lutajuće srce još malo. 9. oktobar takođe. Ili stewardessa ili fotomodel. Sećam se, da.
znači, kaži mi, jesi još uvijek onako lepa? Mislim, mogo bi da dođeš da proveriš ako si zainteresovala. Aha, pa naravno, da. A ti? Kaži mi što ti radiš, mislim, si zauzvuč neku cupi, ženu, decu, te glupske. Pa nemam ovako, imam firmu, puno radim i nemam vremena, nemam kada da stignem, znaš, i tako. Da, da, znači, i dalje si smrtljiva lažovčina, ona najodvratnija što postoji, da. Marina, šta ti je, bre? Kakva, bre, Marina? Ja sam, bre, anđelka. Pa, pa, stoko jedno. Znao sam da si ti, bre, bre. A sada nastupaju Teodora Dramićanin, Milena Kostić, Natalija Radovanović, Jovana Čeranić. Ja sam Todora. I Dijana Milenković. Turnir na Kosovu. Što si zakasnio? Pa ja, Sve sam razumno, sedi. Na času nisu... Ko je te nešto pitao? Pa da kažem, ko nije na času. Ko je redan? Limen i Selekin od Brna. Milan Dragović, zvani... zvani Limen. A jesi li ti taj Ne, ne, ja sam Boško Dragović, zvani Kefalo. Ni drugi redar nije na času. A vi ste rezervisti. Mi smo dobri zrati. Profesore, ja sam treći redar, odmah sam poslije njih u dnevniku. A pošto ste jedini na času, sigurno ste spremni za ispitivanje. Profesore, ja sam zadovoljna svojom ocenom za kraj godine. Jedinicu? Pa, moja baka kaže da je jedinica za đaka. A šta ti tata kaže? On još i ne zna, pa nema šta da kaže. Roti, idemo dalje. Katarina, Peta, Đuro. Zvolite, profesor. Jesi li učio, Đuro? Nisam. Kako? Pa tako, mislio sam da nećete pitati, pošto je celo odeljenje pobjeglo. No, mislim da si pogrešno. Vidim sad i ja. U stvari, hoću da ti jedinice i ukore, a ti ćeš da odgovaraš. Eto, daću ti šansu. Sad mi je mnogo lakše. E, kad je tako, onda za tebe jedna odgovorica. Kosovski boj. Kosovski boj, pa bio kosovski boj na Kosovu. I sad, kralj Milutin se 4 puta ženio, ali to se ne smatra jedinom istorijskom zaslugom ovog našeg vladara. On je, osim ženitbi, proširio i granice srpske države. Ti krenuo od Kulina van? Ne, profesora Milutina. Aha, dobro, i? Pa... Danas je istorijski nesumnjivo da je car Dušan silni otrovan. Za to imam mnogo dokaza, a jedan od njih je da nije umro prirodnom smrću. Lepo, Đuro, lepo. Stići ćemo mi do cara Lazara. Pa i sad nastaviće, znate, valja znati da je, da se istorijski, valja znati i imati na umu da se sva radnja ovog vladara odvija pre njegove smrti. Odlično, Đuro, pravi ste, odlično. A reci mi, koje godine je bio taj boj na kosovski boj? 1879. Znači, 1879. Znači, 1879. 1879. Dobro, ajde, reci mi, šta se dogodilo u tom boju? Pa, mi smo pobedili. Koji? Pa, znači, oni su pobedili, a... Pobedili smo se na polju. A pobedili smo se na polju i mi srpska vojska protiv... Protiv Ugara. Turaka, da, Ugara je Turaka. Aha, znači, Ugari i Turci. Tako je, znači, bitka je bila fantastična. Fantastična? Tako je, pa to su dve ogromne vojske bile. Aha, rekao si mi... Ugri i Turci. Pa, 3 ogromne vojske. I pa, bitka je trajala... Sad sam se setio, jedan naš junak... Koji? Miloš Obilić i njegova 2 drugara, oni su pobacali 10.000 Turaka. 3 drugara, 3 musketara i 10.000 Turaka. Tako je, profesor. Miloš i njegova 3 musketara, drugara, oni su bili njihovi princa i onda smo mi pobedili. Alfrija... Dragović, upisan si u dnevnik.
Ali bio sam žedan. Đuro, nastavi. I ovaj... Postali smo fazani. Fazalna država. A kako to fazalna država? Pa lepo, i posle smo morali ostrugarima da dajemo danak u krvi i žene i decu, a oni su nas silovali, mučili. Vadili su naše oči čari. Fazanu jedan, ti si fazan! Godinu dana pričam bazal. Pa kako to sam i rekao? Nije F, nego V. Profesore, Đuro meša glasove F i V zato što su to labijalni glasovi. A ko je tebe šta pitao? Tebe ništa. A ti, Miloše? Tebi nema ocene koje mogu da ti da. Onda ništa. Šta ništa? Pisat ću ti jedinicu i za sledeći razred. Sram te bilo. Da si gledao film, da si prolaznika pitao, znao bi za Murata, za Lazara i Obilića. A nemojte tako, profesore. Ostali su pobegli sa časa, oni ipak hrabro ostalo. A ko je sad tebe šta pitao? Ja sam predsjednica Deljega. A ja znam njega. A ti si njegov advokat? Ne, ja ništa nisam pričao, ja nisam ništa, profesor. Ja sam sve vreme čutao. Stvarno ne u redu. Ostali Brankovići su pobegli sa časa. Stvarno niste fair. Dosta, ko je ovde profesor? Ti, Đuro. Za sledeći čas da naučiš sve o kosovskom boju kao da si bio tamo. Nema problema, profesor, ako treba ću i da odem tamo. Bolje da čutiš dok se nisam predomislio. A vi ostali da mu pomognete da napiše referat o kosovskom boju. Nije redno, nismo ništa skrivili. Halo? Da, dobio sam jedinicu. Ne, nemoj da dolaziš. Pogledat ću. Izlazite napolje. Jeste li vi taj Herodot? Šta more polako? Polako, smirite se. Polako, prvo ko ste vi? Ja sam majka, ko si ti? Ja sam braca Perović. Pa taj mi treba, braca zvani Herodot, profesor istorije. Ne znam za taj radim. Značeš kad te raspalim ovim kišobranom. Samo mi recite u čemu je problem. Polako, a mom sinu si na brzaka dao keca. Samo trenutak. Nema trenutak, izašla sam s posljedica koja ću da popraviš tu jedinicu, odmah, jel jasno? Ne mogu ja to tako, gospođa, nismo na pijaci pa da se pogađa. E, boga mi ćeš moći. Molim vas, gospođa! Gospođa! Sada na scenu nastupa Filip Ivanović i recite pesmu Nina. Izvoli, Filipe. Nina, ljudi, to nije šala. Dolazi Nina, svečano mi je obećala. Dolazi Nina, ja punim 12 godina, još malo pa tinejdžer. U kući ima se rođaka, samo me cmačni navlače mi neke džempere, a ja musam od Karmina čekam da dođe Nina. Nina ide u 8. razred. Šta je to? Samo 2 godine. Dobro, 2,5. I zaljubljen sam u nju baš toliko. A njoj se sviđa Marko. Ali to nije važno. Dolazi Nina. Od jutra s treći put perem zube i ne vadim se iz kupatila. Potrošio sam pola tube gela za kosu, a i dalje štrči na sve strane. Brat se žaljivo smeša i samo me čvrkne po nosu. Dolazi Nina, čujem joj korake pred vratima i sve je kao san. Nina je stigla, ona se smeši, danas je zaista divan dan. Sada na scenu nastupaju Pavle, Todora i Tijana. Izvolite.
Da je meni mama rodila sina, on bi bio visoki plav i sve devojčice bi se zaljubile u njega. Ja bih se pravila važna, kad zajedno pođem u šetnju i zajedno bismo išli na rođendan. Ovako, ja imam Anđelu i Anđela ima mene, ali da se zna, ona uopšte ne liči na svoje ime. Da je meni majka rodila sestru, u našoj bi se kući stalno motale neke drugarice. I ja bih se svakog dana zaljubljivao u drugu. Ali da se zna, kad bi neko pitao za moju sestru, video bi on svoga boga, koliko da se zna da sam opasan. Ovako, ja imam Milana i Milan ima mene, ali je mio i drag, samo kad mu nešto treba. Da ja imam sestru ili brata, makar sasvim malene bebice, ja bih znao što znači sreća, ponos i sigurnost kada neko tvoj stane iza tebe. Da imam brata ili sestru, nekog da delimo tajnije čokoladu, krademo trešnje ili se potučemo, nikada ne bih poželeo ništa drugo. Ovako, ja sam sam i tužan. Ja tužan. Ovde na telefonu iz firme istraživanja na tržištu. Da li mogu da vam postavim nekoliko pitanja? Imate li vremena za jednu anketu? Da, koliko god vam treba, kažite. Znači, tema je ovako. Kako pronaći gospodina pravog? Kad kažem gospodina pravog, mislim na čoveka vašeg života, odnosno na čoveka s kojim ćete provesti ceo život. To je savršena tema za mene. O, zaista. Odlično. Znači, prvo pitanje, ovako, kažete mi, koliko imate godina? 25. Aha, ovo je jako dobro. Znači, ne udati, udati? Verena. Aha, planirate venčanje možda? Evo, baš uskoro. Aha, to mi je jako drago. Znači, kažete mi ovako, kad su u pitanju muškarci, koji je vaš tip muškarca ovako, čovjek vaše života, kako je on? Pa evo recimo moj vernik, on je onako zgodan, visok, mišićan, nežan, strašno osjećajni plav. Aha, rekli ste blondi, plav? Pa da, znate ono je fazno Brad Pitt, Bradley Cooper, ono svetle plave, prozirne nogice kao more, pravo, plava kosa. Jako lepo, jako lepo. Imate jako lepog vernika, znači. Planirate decu, children neki? Evo, baš sam upravo trudna, nećete mi verovati. Pa kad si planirala to da mi kažeš čurka jedna? Ne! Pa trebala si da mi kažeš to? Dobro, ljubo bi mislila sam da je... Pa šta si mislila? Pa sram te bilo, bre, sram te bilo, alo, bre. Sada ćete slušati muzičku tačku Idoli i devojka mala i Nobody Knows You. Kiša kad ti budi, i oblaka.
poštovani gledalci, dobro večer. Večeras ćemo pokušati da ukažemo na neke greške vaspitanja dece koji su deo tradicije i tradicionalne roditeljske bolećnosti. Treba li popuštati deci ili to znak naše slabosti? Na moje zadovoljstvo sa nama u studiju psiholog Vera Milićević. Treba li popuštati deci, gospođo Vera? Ovako, ja ću sva slikovito prikazati razliku između dobrog i lošeg roditelja. Dođe dete i kaže, mama, ja bi večeras da prespavam kod mace. Ne. Zašto ne? Zato što to nije pametno, sutra ideš u školu. Ali leći ćemo rano. Ti, maca, nikad ne legnete rano. Mama, ja ti obećavam, ja tebi verujem, dušo, ali radije ne. Zašto ne? Zato što ja tako kažem. E, to je loš roditelj, je sad dobar roditelj kako izgleda. Dođe dete i kaže, mama, ja bi večeras da prespavam kod mace. Ne. Zašto ne? Zato što ja tako kažem. Stanite, sad ste me zbunili malo. Ne znam gdje je tu pravo, šta je tu pravo? To je zato što se dobar roditelj trudi da bude mir i tišina u kući. Dobro, ali znate kako moderno shvatanje vaspitanja. Nemojte, molim vas, znate kako to izgleda. Kuj povrće koju niko neće da jede, pokrivi noću vodi kod lekaračiti. Bajke, uči se njime kuj pod garderobu. A u dečijem rečniku ne postoji termin za dobrog roditelja. U najboljem slučaju si, smarač, daveš, leš. Dakle, roditelji, ne dite se svoj deci. A prizemke bih imala nešto da poručim. Vi, spalila si mi kosu za 30 evra. Ja ću tebe da spalim celu i to za džabe. Vera, nemam ispegalnu košulju. Što me nešto zapole? Što me zapolo ovo što ti nemaš ispeglanu košulju? Marš u sobu, kraj od Emela! Moliš? Šta moliš? Marš u sobu, brže, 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 čuješ šta ti govori, brže! I ostavi taj sandvič tamo, šta imaš i knjigu u šake. Sada nastupa Katarina Ivanović. Devojka u policiji. Ne čuješ. Mamina školska drugarica ima ćerku koja boluje od cerebralne paralize. Mama mi je često pričala o njoj. Dugo je nije videla zato što sada živi u Francusku. Mama je pronašla drugaricu preko Facebooka. Gledale smo slike. Duga, kestenjasta, talosasta kosa. Oči kao nebo plave. Na licu osmeh. Prava lepotica. Mama mi je rekla da je to Kristina. Jednog letnjeg dana sreli smo Kristinu u centru Prokine. Sama u invalidskim kolicima čekala je drugaricu. Upoznali smo se. Kristina mi je pričala o svom životu. Rekla mi je da ima 17 godina, da ide u školu za dizajnere, da živi kao druge mlade devojke. Prevazišla je svoj hendikep uz pomoć porodice i drugarice. Drugarice uvek sa njom pričaju o sebi. Zajedno izlaze u kafić i pozorište. Kristina je srećna jer je u društvu prihvaćena, nije usamljena. Zna da nije odbačena. Boluje od teške bolesti. Ne može da ozdravi, ali njen život je ipak lep. Trudite se da ulepšate život bolesnima. Pružite im ruku prijateljstva. Osmeh podrške. Gledajte na njih kao na sve druge. Ne mogu da hodaju, ali mogu biti srećni uz prave prijatelje. A sada na scenu stupaju Petar i Pavle. Izvolite. Na tvoj mi ravno
Kovačević. Usnila je dubog sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Pa se svome milom dragom u naručju jada. Hej, dragi, dragi, Božu robe sami, ja ću vodu. Thank you.
Milanović Nikola, Miladinović Nikola i Jović Milan Stendar Kobičar. Šta ste? Kiša napolje pada po... Hvala.
publici i učesnicima ovog programa što su ulepšali ovo veče. I sada će podeliti knjige, paketiće i ostalo za decu. A vama, draga publiko, hvala što ste došli u Čubiku projektu.